A mi se u ovim trenucima selimo do naše Magdalene Milanović, koja nam se javlja iz učionice. Primetili smo da je u lepom društvu, dakle sa đacima, pa da čujemo. Magdalena, dobro jutro. Dobro jutro još jednom. Kao što ste rekli, ja se sada nalazim u učionici osnovne škole u Zemunu i naravno već smo ustanovili da danas 1. septembar i da je početak školske godine i baš zato sam došla da proverim kako se osjećaju đaci povodom tog dana, da li su odmorni i spremni za nove kontrolne zadatke, druženje i sve ono što školske klupe i sama škola donosi. Tako da idemo redom. Pavle, ako se ne varam, je li tako? Evo reci ti meni, raspust je bio za nas, kako si proveo raspust i da li se osjećaš odmorno da ponovo se vratiš na knjige i na učenje? Pa jesam, odmoran sam, stvarno raspust je bio dugačak, ali sada kako se vraćamo, za toga se baš i ne radujem. Verujem, ali dobro, polako ima vremena, tek je prvi dan. Da li ti možeš da nam se predstaviš i da nam kažeš da li si možda unapred nešto učila i pripremala se za školsku godinu ili ćeš tek sad onako kada je sve krenulo? Pa, pravo da vam kažem, nisam se baš puno pripremala. Trudila sam se da što više uživam u raspustu. Dobro, što je dobro. Onda možeš reći da si spremna za kontrolne koje dolaze. Idemo dalje, možeš ti da nam se predstaviš. Anja. I kaži nam šta je ono što ti je možda najviše nedostajalo po pitanju škole, a šta nije. I smeš da budeš iskrena sa nama. Pa, pravo da vam kažem, možda samo dve devojčice su mi nedostajale, a sve ostalo mi uopšte nedostaje i nisam baš sretna za kontrolne i sve to, jer je puno stresa, ali dobro, nema veze. Dobro, a makar jedan predmet, nešto si... Srpski i nastavnice srpskog, to su mi omiljeni ljudi. E, dobro. Možeš ti da nam se predstaviš i isto da nam kažeš da li je tebi nešto nedostajalo i šta? Pa, ja sam Kuzanci Silković i meni je nedostaje, ali uglavnom prirodni predmeti, pošto ih volim njih i nastavnice su uglavnom bile dobre, tako da ja da čekam ponovnom susretu. A kada je sport u pitanju, fizičko? Isto, da. Treniram basket i volim baš, puno je nekako socijalno ovde kada se igra sve i družimo se mnogo, tako da uživam. Sledi ponovno okupljanje za fudbal, basket i sve ostalo. Da li ti možeš da nam se predstaviš i da nam kažeš šta, evo, očekuješ, ti si sedmi razred, je li tako? Bliži se kraj tvojih osnovnih studija, odnosno osnovnog školovanja. Je li imaš neke planove za dalje? Ja sam Teodora i bit će mi jako žao kad budem otišla iz ove škole. Sam se mnogo vezala za društvo i za to. Tako da... Dobro, ali ima još vremena, ali to je razlog više da lepo iskoristiš ovo vreme koje je preostalo. I dolazimo do najmlađe, je li tako, peti razred. Šta ti očekuješ sada, doživljavaš te neke nove promene? Verujem da si malo i pročitala da ćeš dobiti neke nove predmete. Kako ti se to sve čini? Da, pa nije nešto strašno. Ja jako lako učim i to... Nedostali su mi baš prijatelji, pa zbog toga se samo radujem. E, voliš da učiš? Da čujemo nekog možda koji voli da uči ovde ili si... Ne volim da uči. Jao, pa dobro, možda će se to promeniti vremenom, ali bitno je da vlada pozitivna atmosfera, lepa energija, osmeh se na njihovim licima, kao što vidite i sami. Jeste da kontrole nisu nikome omiljena opcija, ali opet sve je to jedan deo, lepi deo odrastanja, što će, verujem, i oni shvatiti kada dođe srednja škola, pa i oni veći koraci, ali za sada, eto, kao što možemo da vidimo, deca su spremna za početak, za to početničko druženje. Ono što bih ja da dodam jeste da ispratili ste i sami ovih dana da će, što se tiče obezbeđenja i svih ostalih stvari kada je u pitanju početak školske godine, biti na nivou i zaista to moram da potvrdim. Dakle, ispred škole su bili i saobraćajci koji se vreme paze na pešački prelaz i uopšteno sve oko škole, da to sve ide u lepom smeru i da đaci bezbedno dolaze u svoje školske klupe ovog prvog dana. Studio.